Ovo će biti kratko obraćanje koje sam razmišljao ošte da li da snimam, jer i dalje dolazim sebi, ali smatram da je okej da vam dam objašnjenje zato što ste realno vi veliki deo mog života. Neću da dužim klip, neću preterano ulaziti u detalje, ali Milena i ja smo raskinuli. Razlog raskida, kao što sam rekao, neću preterano da ulazim u detalje, ali je okej da vam kažem da su veliki razlog raskida i najveći zapravo komentari i uticaj interneta na Milenu. Ona je htela da snimamo zajedno i on je jedan od većih razloga zašto sam objavio vezu kad sam je objavio, jer je bila uzbuđena oko celog tog našeg zajedničkog dela života koji bi bio snimanje i pravljenje sadržaja, ali ono što ona nije očekivala jeste kako će internet da reaguje i kako će komentari da utiču na nju. Nije bila svesna koliko ljudi umeju da budu otrovni na internetu. I to je jednostavno dovelo do toga da naša veza postaje sve toksičnija i počela da utiče na našu vezu i zbog toga sam odlučio da ne mučim više ni nju, a ni sebe, te smo odlučili da raskinemo.